Chao, ¿viste? Chao, Desi. Dođi, Dixi. Dođi da joj daš ovo. Vidi, pogledaj kako će uputi ovo. Koliko ovo ima rogova? Si to je pravi vuk. Da. Vidiš, pravi vuk. Kiki. Jesi ti pašiš pravog vuka? Ne. Ne pašiš uopšte? Svaka čast. Kije. Pogledaj orao. To je kaka. Pogledaj koliki je orao, a? To je kaka. Wow. To je gaga. Ali to je kaka. Gaga. Vidiš, Boško, kako ima gore mrežu da ne bi odleteo gore. To je orao. Gavran je gaga. Vidiš kolike kanđe ima? Ajde. Evo ga, evo, kreće krilom, vidi ga. Poleće. Si video koliki, ha? Nema mesta da poletimo. Come on.
A pogledaj kako je njemu Boško Jaguar. Nema svog para. Skroz kavez, kao ptici koje, znači on je opasan, može skočiti, znači skroz gore. On može gore se kopne na onaj krov, zid ide penjen. I pobegne gore i on je vrlo opasan. Ali pravog medveda, pazite u polakoj stepenci. Pravog medveda, Diksi. Ja pravog. Šta kažeš, pravi medved, a? Vidi ovog crnog ovam. To je tibetanski. Boki, šta kažeš, kako se čini medvede? Sjajno. Evo, prvi put sad vidiš medveda? Nije. Uživo? Da. Nije. Prvi put? Ti ili prvi put vidiš Dimitrijevu? Da. Si izgleda veliki ili mali? Mali. Ovi ovde mali, ovi ovde veći, mislim. Da. Onda imamo vode. Gde? Velikim bodljama. Evo vidi kako samo jede. U, pazi da ti ne ubodaj. Šta to jede? Papriš. Papriš. Pa povrće ne. I tamo su bili majmuni. Sad smo unutra, moramo ići unutra. Ljubo, ljika viješ. Bodljikao pras. Bodljikao pras. Viješ kakve bodlje ima. Evo, izlazi, izlazi. Izlazi, ovo. Nikamo prase! Oću, Marijoj. Oću, Marija, riči ufa. Evo ga, izlazi, izlazi, bo nikamo prase. Ogromno je. A, Diksi, šta kažeš? Vidim kakve bolje ima, bo nikamo prase. Čovječe. Te izlazi mu tebe. To mi je pa to mi. Kako se čini bodljikao prase? Meni se opasno čini. Ej, lave! Lave! Ja, jesi vidio lava, Diksi? Da. Lave! Aha, Diksi! Šta sam ti rekao? Vidiš kolika je? U sredini, evo vidiš se na njih. Šta kažeš, a? Kako je? Ti, ena se tamo isto. Vidiš koliki vrat ima? Oj, samo da ne ode unutra. Neće, jedna šeta. Ovo je mreža. Diksi, kako se čini vrat? Super. Ne, ja bi sada vidim palka. Vidiš koliko ima dugočak vrat? Ne. Vidiš džinovska vrata. Vidiš, žal sam tamo napravila glavu džetavno. Kako uđe u kućicu, mora da se pusti glavu, da se ne udara. Spriječila se, ne može da spusti glavu. Uspjela je da pojede slopoda. Matka. Jede, uspjela. Vidi koliko su i oči. Velike. Velike oči.
Ej, vidi kako je slatka. Vidiš, to je mala beba. Vidi kak si mala beba. Da. Ma si lepa. Mama. Baš je lepa, no? Da. Uuu, baš su lepe. I vole da se slikaju. Da. Evo ga. Mislim da će mi dati neku semenku da jede. Pa naravno nema semenka. E, ima semenka. Vidi. Evo ti list. Evo ti ima lep pjun, gledajte sad koliko boja ima pjun. Baš lep. Baš lep.